tokom nedelje bi trebalo da se kompletiramo, da dođu i ostali i da krenemo s onim, iako ćemo krenuti danas sa radom, normalno, ali eto, kao ekipa, to će biti tokom, ja mislim, ove nedelje da ćemo se kompletirati. Vidite i sami da je ekipa promijenjena. Promijenjena u smislu i formacijski, i kako god da gledate. Ova ekipa će igrati drugačiju košarku. U kom smislu drugačiju? Znači, svi ćemo morati da igramo oba dva pravca. Više nema da zatvaram oči na neke situacije, neko će da igra napad, neko odbranu, toga više nema. Tako smo i koncipirali, zbog toga smo i otišli u ovaj projekat, jedan novi projekat. Ja lično mislim da ćemo svi uživati u toj igri i, kao što uvijek kažem, od vas samo jedno očekujem, a to je posle takmice, posle treninga, samo da vam kažem svaka ti čast, dao si sve od sebe i to je ono najveću pohvalu koju možete da vidite. A hoćemo li nekad odigrati dobro, nekad slabo, to, bit će toga i dobrih i loših trenutaka, i dobrih utakmica i loših utakmica individualno, ali loša utakmica ne možeš odigrati ako daš sve o sebe, to da znam. Ne možeš odigrati. Znači, kad vidimo da si dao sve o sebe, tu ja ne mogu, nikad vam neću reći da si odigrao loše. Loše ne možeš odigrati. Znate, ovi koji su ovdje bili, koji su da tiče atmosfere, to će nam biti prioritet ove godine. Znači da napravimo pravu atmosferu, porodičnu, familijarnu, da izgaramo na terenu i da pomažemo jedan drugome. I tako kad se igra i izgubi se utakmica, onda nikome nije žao. E, to će nas krasiti ove godine. Jedno vam mogu obećati, niko neće voljeti da igra protiv nas. A vidjet ćete kako će to izgledati upravo zbog ove rečenice. Ponavljam, niko neće voljeti da igra protiv nas. Zmornar! Svi!